Geografija. On obično ima u ustima bombonu, tako da... Profesore, gde je Baltičko more? Stavi pokazivaš na kartu. Gore, malo levo. E tu, šta piše? Baltičko more. E, tako. Profesore, jer postoji Samansko more? Ja slučajno poznajem sva mora na svetu. Poznajem sva mora na svetu, tako da to mora ne postoji. Sada malo profesor Grujić nama predaje saobraćaj, tako da... Šteta što nije sada tu sa nama večeras. Došao je jedan dan na čas ovako, imali smo prvi čas ujutru. I kaže, možda ćete sledeći čas imati kontrolni, ukoliko me ne bude mrzelo da ga sastavim kod kuće. Profesore, ali verovatno će vas mrziti. A verovatno. Profesore, jedna vaša devojčica iz vašeg odeljenja nije dobra. Jel možete da siđete dole? Jao! Adenoviću, ajde napolje. Profesore, molim vas, nemojte. Profesore, neću više. Aj, izlazi napolje. A sada, možda i najbolja imitacija profesor Mića sa ekskurzijama. Toniću, you read the first. Hate London, London at the Christmas time. Toniću, od ove 4 reči, 3 si pročitao kao Tarzan. A sada se ekskurzije kada se profesor Mića slika. Slikao ga je moj razredni Bane. Bane, ne valja ugo, Bane, malo gore. Malo gore, Bane, molim te. E tako, odiš, molim te uhvati ovo spenje pozadi, molim te, i metodijski, i ovo. Sada profesor Dačić. Ovako, profesor Dačić kad ulazi u školu, on kako gasi cigaru. Znači, prvo zapali jedno 20 metra pred školu. Ovako počinje njegov čas. Za nas čupikujem. Toniću, gledaj ti prvi da mi odgovaraš. Profesore, ali ja nisam bio na prošli čas, mogu da ne odgovaram? Suza mi polaziš što ti nisam bio na prošli čas. Toniću, ove ovde ocene što imaš, nemoj da misliš da te ja mrzim, niti da te ne volim, ali ovde kenđavriš ti. Osjeća
se negde po vazduhu. I profesor Dačić kad izbače napolje recimo. Toniću, delicni se napolje, molim. To bi bilo to od mene. Nadam se da vam se svidjelo Markovo izvođenje, a sada nešto prijatno. Pozivam predstavnike odeljenja da uruče poklone svojim raznim starešima. Predstavnici izvolite.